I šta je dešava ljudi, Gamers Review ovdje i kao što vidite igramo u novu igricu koja se zove Stranded Deep. I pre nego što počnemo želim da vas izvinim zato što duže vremena nisam snimao i da vam poželim srećnu novu godinu. Krenimo! I evo nas nastavljamo. Kao što vidite mi smo u avionu i sigurno ćemo da padnemo. Idemo, gdje idemo? Nemam pojma. U redu. Exit. I... Drugari, gdje ste? Vozite, ođu ja, nosim brmram. Aha. Koktel, da pijem. Tap to... Aha. Eto, pick up. Aha, žive ljudi. Zaboljamo se. Okej. Šta sad radimo? Hitback, aha. I vreme da sedemo i da nastavimo da se igramo na laptop Minecraft. Da mu nestala baterija. Nestala mu baterija. Sad me dnevni iznenadila kada smo počeli da padamo. Kao što sam rekao. Dobro, to je samo mala rupa, nastavite video liste. Pripadao sam. Pa daj mi se, nećem se. A! Tu krv. Aha. Beži, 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 beži. Ubiću se daj. Skoči. I... Kako? Ovo je sve, sigurno je sve. Nismo. Aha, idemo. U redu, evo ga jedno lepo ostrovo. U stvari mi možemo da dobijemo jedno usravno ostrovo ili jedno super ostrovo, pa tako... Od moju sreću ja sam siguran da ću dobiti užasno ostrovo. U redu. Znam da treba da se pretraže ovdje u brodovi. Samo da... Šta je ovo? Nema ništa. Ovo je flare. Pa nije baš nešto. Ostrovo. Tamo ima 100% iko. I zajebao sam se. Gledajte. Nećete gledam. Dok ovo je traj. I na kom mi ne treba. Ok, samo mi treba neki kamen i vrca i jedan stik, ali dobro, sad imam stik. Čuo sam da ima jedan easter egg u ovoj igri, da može da se nađe Wilson iz filma Castaway, ali... Ja znam da ga neću naći. Joka. Joca. Sad bacimo. Ovako nešto. Craftujemo. Crude X. I sa ovim možemo da rušimo drva. Ali ja ću da tražim još kamenje, pošto mi je to sada potrebno. Jedan. I bežemo sa ovog ostrova, pošto mi se uopšte ne sviđa. Evo još jedan kamen. Još jedan. Mislim da mogu da držim po 4 u jedno, ali u redu. Aaaa! Silazove! Do. Pondat ću jedan kokos sa mnom. Ne isto u drveta, nego iz voda. Beš moj život, moramo da. Hajdemo. Znači, ja bih vam preporučio da kupite igricu, jednostavno zanimljiva je. Zato što možete da ovako tražite neko ostrovo ili šta ja znam, radite što hoćete, šta mene to briga. Pa izgledam da ćemo u sljedećoj epizodi, ovaj moram da ostavim. Da vidimo, stavit ću ovdje stvari. Da ja napravim sebi nešto za jesti.
I možemo da pijemo. To daleko je. Lepo je. Da vidimo šta još možemo da radimo. Da rušimo drva. Evo ovo ćemo, to vam se lepo sagnuo. Na drugu stranu, pošto neću vodu da završim. Ma daj. Stani. O, ja sam ko mrtav konj. Gle. Znači, ovamo. Meni treba kako se kaže, ovo lišće. Ovo nosim tamo, ne mogu ovdje da. U stvari je ovdje. Pokušat ću sebi da napravim kako se zove. Čekić. Mada. Ona joka mi treba. Biljka. No. Stvari ja sad mogu da napravim Treba mi kamen. 2 kamena. I trebam da čekić. Krut kemer. Dobro. Ja nisam ogladna. Već. I da, sutra je Milanu rođendan, poželite mu rođendan. Koja se naguraju, da nađemo. Mislim da je rizično tamo da idem, ima ajkule i 1000%. Ma dajde. Nakon smo dobili u srednostriju. Kako su ekstra radili ovo? Igrica je jako moćna. Jebi ga. Nema ništa bre. Šta ću sad radim bre. Ja. Juri me, ajku la besna. Beži! A ne juri, dobro. Ja počeo da pevam. Znači siguran sam. Tamo nisam ništa našao. Da se ukipterim u neko drvo i da razvidim. Evo ga kam. Ne smem na vrh. Pošto ne znam kako da siđem. Evo ništa. Silaz dole. Ajme, kokos. Mislim da znam šta ću sad napraviti. Treba mi ovaj kamen da polomim. Ne mogu se čekati. Treba da dade zvuk. Što sam... A da, treba mi ovaj vraca, jao. Ne mogu ništa raditi.
te Bože. Što sam sad mnogo otvorio? Tako. Samo da nađemo... Da razgledam da li ima još negdje. Ne. Tu sam ostavio. Hop, hop. Campfire. Kasnije ćemo campfire. I dalje mogu campfire. U redu. Vreme da lovimo ribice. Op, šta je ovo? A to onaj, kako se zove? Dođi. Neće da budem. Čekaj ili da ga ubijem. Čekaj, ti mi trebaš za moju kolekciju. Mrtve, to. Gdje si, Mare? Doći. Ti će se zvati... Smislujemo vrijeme. Sardina. Gladan sam malo, da vam imam jednu sardinicu. Dođi vam. Šta je ovo? Sardina. Njom. Opa. Dođi. Ne znam kako da je nazovem. Keba krava. Beži. LOL. Idemo i dalje. Može Marko. Zvaćete Marko. Ne. Vidjet ćemo kako ćemo to zvati. Izbacimo prvo ovu ribicu i da napravimo tako ćemo, prvo ćemo keba kravu da ispržimo. Dođu vam. Tako. Ribici ću da pomenemo vamo da mogu da ih vidim. Evo možemo malo tamo. Dođi ti. Tako. What the fuck? Ko da žive, evo. Dođu vam. Gdje smo jedno po kamen ripe? Ribice su žive. Uvijek sam to znao. Lol. Bram. Redu, gdje sam ostavio? Ti ćeš tu da budeš da mi krasiš. Ideš. I uzgura mi pre kravu. Ti kravu mrštam. Aj, gotovo imam. Njam. Krckavo. U redu, da vidimo šta još možemo raditi. Ne, nije. Da vidimo šta bi još mogli da... Da iseskamo ovdje drvo. Stavimo sredinicu. Gde sam? Ti si ih valjda zeo? Evo ih. Da si ih izeo, ubio bi te. Ne, na ko si mrtv. Zabagovale. What the fuck? Beš tamo. Gdje je sredinica? Dođi vamo, hoću da ti izvedem.
Sredinice se jako brzo pove. Jako cool. Ovako ćemo. Zvaću te, Daj se obrani. Slađi se sa druge strane. Slušaj me. Vegaj, Patrik. Gde si, Patrik? Čop. Sad ti imam. To je Marko. Sredinica je gotova. I prošli su mojih 15 minuta snimanja. Nažalost. Redu. Ljudi, nastavit ćemo u sljedećoj epizodi, planiram da idem u drugo ostrvo. Nadam se da vam se dopala ova epizoda, izvinite što nisam duže vreme snimao, opet. I da, vidimo se u sljedećoj epizodi. Poz!